Rašu smo zatekli između dva snimanja na probi u Narodnom pozorištu. Domaćini su nas dočekali u skladu sa svojim imenom, koga ponosno nose. Jer ovdje su gosti uvek dobrodošli. I Raša je gost, kažu, jedan od najobiljenijih. Da li više volimo tuđe od sopstvenih života u više decenijskoj pauze između vremena smrti i dece zla sa glumcem Radovanom Vujovićem, pravo iz publike, odakle se uvek sve najbolje vidi. Čekaj, koja ti je uloga u Narodu? Sad radimo Mister Dolara u režiji Miloša Lolića i ja igram gospodina Matkovića. Uz stvarno sjajnu ekipu mladih glumaca iz Narodnog pozorišta s kojima mi je veliko zadovoljstvo da probam i da provodim vreme, stvarno su oduševili su me svi do posljednjeg. Čekaj, Mister Dolar, pa da. Da. Odlično, pravo vreme za Mister Dolar. Da, nevjerojatno koliko taj tekst stvarno ima elemenata koji su kao da su pisani dan danas. On nije onako tipična Nušićeva komedija, tačno, kao Sumnjivo lice, mm-hmm, ministarka i tako dalje. Nema tih Nušićevih replika sočnih i šala, džokova, mm-hmm, na neki način. To je Miloš pomenuo u jednom intervju. Nego je onako jedna situacija neobična, dosta onako čudan split okolnosti, bizarno i zanimljivo. Mislim da Lolić ima jedno novo tumačenje tog teksta koje će biti jako zanimljivo. Hoće li ti koji obično sede u prvim redovima ili su bar nekad, sad ne znam kako izgleda, uh-huh, čula sam da u prvim redovima sada ipak malo se promenila struktura, govorimo o publici, uh-huh, i da sada sede neki drugi ljudi. Nekad su to bili neki koji su bili zaljubljeni u pozorište, neki, a sad ima čak tu i onih koji bi samo da sede. Uh-huh. E, hoće li se prepoznati? To je teško pitanje. Ne znam da li imam odgovor. Znam kada smo radili Sumnjivo lice, jednog drugog Nušića, aha, u jugoslovenskom dramskom, da je tada na premijeri bio tadašnji politički krem. Da kažemo, krem. Ako politički krem mogu da budu isto rečenice. I i da u tu tekstu se govori, naravno, da li on ima toliko para, kaže ima, njemu politika struka, on tu pliva ko riba u vodi. I niko se nije nešto našao uvređenim, niti prozvanim, niti bilo što. Tako je bilo simpatično, malo su gledali i to je to. Pa dobro, onda ima li smisla? Evo sad, ima li išta smisla kada i Nušić dok to piše i vi dok to igrate i mi koji to gledamo, svi nesumnjivo znamo o kome je reč, samo, mm-hmm, ti o kome je reč, oni zapravo misle da to nije njihova priča. Da, čini mi se, ja verujem da ima smisla, zato što ti ljudi o kojima je reč... Ček, samo trenutak. Mm-hmm. E, mnogo hvala. Bro, kako ste divni, ljubazni. Divni. Je li tebe ovako? Ma, stvarno ne mogu da se žalim. Predivno je. Znači, ovdje je lepo biti. Jest. Dobro, dobro. Evo, jest. Ja ću da... Kafa za neko ko da se nije rasanio. Da. Dakle, čini mi se da ima smisla. Odnosno, ja verujem da ima smisla ti ljudi o kojima se govori u takvim komadima. Mislim da oni od starta nisu imali kapacitet da te stvari shvate. Mm-hmm. I uopšte umetnost kao takvu, književnost kao takvu i sve to o čemu umetnost na neki način govori, a to su, meni se bar čini, stvari duha, srca, nekih ljudskih osobina koje, po mom mišljenju, ne možeš da imaš ako hoćeš da se baviš politikom. Politika, kao i razne druge profesije, zahtijevaju određene predispozicije. Da bi mogao da budeš košarkaš, moraš da budeš visok, brz, spretan, da bi mogao da budeš, ne znam, časovničar, mora da budeš strpljiv, precizan i tako dalje. Da bi bio političar, moraš da budeš... Mislim... Moraš da budeš sve što nisi nabrojao. Tako je, raznorazne druge stvari. Ali mi pamtimo, mi, neki malo stariji, da su postojali ljudi koji su na tim nekim odgovornim, jel, tako se to kaže, mestima, uspevali da učine nešto i za druge. Iskren da budem, sad sam nekako u toj fazi života da ne razmišljam o tome. Bilo je ranije perioda koji su bili i mnogo gori, naravno, nego što je ovaj, i koji su bili bolji, i bilo je kada je bilo nula odvajeno za kulturu, za film i tako dalje, ali... Novac, čini mi se da nama glumcima, umetnicima, uslovno rečeno, ne govorim za sebe da sam umetnik, ali da to nije prioritet. Niko se ne bavi pozorištem da bi se obogatio.
To su dve potpuno različite kategorije. Filmom isto, to od jednog filma možeš nešto malo više da zaradiš nego u pozorištu, ali to nije taj način života. Mislim, mi s ovim poslom bavimo zbog načina života i zbog toga čime se zapravo baviš, kako provodiš vreme, sa kojim ljudima sarađuješ, u kojim, hajde da kažem, sferama duhovnim i misaonim ti živiš. I na kraju krajeva, ok, ti ljudi odlučuju, donose neke odluke, ali mi smo ti koji živimo u jednoj stvarnosti. Mi živimo na ulici sa svojim narodom, na pijaci, u radnji, u prevozu i tako dalje. I mi igramo za te ljude. Mi radimo predstave i pozorište i filmove i sve što radimo, radimo za te ljude. Ne za ove koji ceo život gledaju da se dokopaju neke fotelje i da tu otuđeni od svega i od života i od ljubavi i od pameti žive i da karikaju neku lovu na neke račune. To sa nama nema, čini mi se, mnogo. Dakle, ako postoji bilo koje zanimanje u Srbiji da se zna, evo, ljudi koji možda ne veruju, možda se dvoume, možda su pokolebani, ali glumci rade u javnom interesu. I ako neko ne zna šta je javni interes, evo, ono što rade glumci, to je javni interes. I da tu stavimo tačku i da prestanemo da pričamo o političarima. Slažem se. Da pričamo o nečemu što vole glumci i mi koji volimo glumce. Ali sve poče sa tvojih 17. Aj sad seti se svojih 17 i reci mi, jesi li se pokajao? Nisam, čini mi se. Nisam imao ni vremena da se pokajem. Ne, mislim, je li tad to bilo, u stvari vraćam te u te godine, da mi kažeš da li si, kad si shvatio gde si, jesi sebi rekao, čekaj bre, nije to, nisam baš tako zamišljao. Ne, pa ne, čovjek, kad je tako, ja sam stvarno kao klinac posle druge godine srednje škole upao na akademiju i to je jedno ogromno neznanje. Ni neiskustvo i mladost i čovjek ni ne zna ni šta ga čeka, ni koji je to život koji je odabrao, ni koja je to profesija. Ja sam imao samo jednu, prosto, ne znam kako ni da opišem, želju da eto idem tamo u tom pravcu, ne znajući ni gde će taj pravac da me odvede, ni šta me tamo čeka, ni ništa. Bio sam presrećan što ne moram da završim dve godine gimnazije, što je sad neki novi život u novom gradu, neki novi ljudi. Znači, ti si ono baš sloboda. To su one godine kada ti u stvari si buntovan kako god, lenj, buntovan, naš ništa ti se ne, roditelji, sve preko glave. Tako, ja sam imao sreću, odem u drugi grad, u novo društvo, sve novo. Stvarno je bio jedan, mislim sad kad razmišljam o tom periodu, jako uzbudljivo, onako, period života kad si mlad, nemaš nikakve odgovornosti, nemaš nikakve obaveze, slobodan si da živiš, da uživaš, da istražuješ, da se zezaš, da se družiš. Mislim, fenomenalno. Čekaj, to su bile koje godine? Ja sam 2001. upisao akademiju. Tad sam imao, znači 2001. na dan prijemnog ispita sam napunio 17 godina. I onda cele zapravo to 17, u 21. sam diplomirao i to negde prva polovina 20-ih i to je isto. Od 17. do neke 27. sve je to bilo. Čekaj, kad si porastao na kraju, Rašo? Pa ja mislim u 31. da mi je došla struja u mozak i da od tad polako počnem da kupim informacije, da analiziram, da povezujem. Mislim, to više zbog ovih klinaca koji misle da su izgubljeni ili njihovih roditelja koji također veruju u to da nikad nikom gore nije bilo nego njima, jer imaju tamo nekog Rašu od 17 godina koji nikako da poraste. Tek će tek će doći taj trenutak. Meni se čini zaista tek sa 30 godina da sam nekako se stabilizovao u smislu svesti šta se dešava u životu, šta želiš u životu, u kom pravcu ideš, šta radiš, kojim se poslom baviš, da li to voliš, ne voliš. Nekako na drugi način sam uspio sve to da sagledam i da cenim i vrednujem. A 20. su bile u suštini samo jedna avantura. Avantura? Da li te godine nisu bile lake? Mi uglavnom govorimo o 90-ima jer sam starija, naravno, tebe. Kako si se snalazio u tome? Pa evo da prvo odgovorim na ovo. Meni se čini da od kad sam se rodio 84. godine pa na ovamo, od kad znam za sebe, od kad sam se osvestio kao dete, nisu bile dve normalne godine. Znači nije bilo dve godine nekog, da kažeš, mira, bez stresa, bez nekih ratova, sankcija, izolacije, pandemije, svjetske ekonomske krize, bombardovanja. Mislim, stalno je bilo nešto. I možda zato što sam i odrastao u godinama koje su bile katastrofalne, nama je to nekako postao standard. I mi smo se na to navikli. Sve preko toga je bilo super, a ispod toga teško da je moglo i da ide. Tako da su te 2000-te isto bilo nastavak jednog ludila i jedne, mislim, izopačene klime u kojoj ljudi žive. I onda je sve to i dalje, i kriza, i opet izolacija, i nemaština, i tranzicija, i budžet za kulturu nula, i
tadašnji gradonačelnik hoće da ukine glumce na plati, mislim, svega je bilo. Ali smo mi nekako, čini mi se, spremni na sve i nekako odrasli u tom stanju povišene neke borbene gotovosti, uslovno rečeno. Tako da nam je sve u suštini to, mi ni ne znamo za bolje. Mi smo formatirani u katastrofalnim uslovima, tako da sve bolje... A jel veruješ ove mlade ljude o kojima si sad pričao, koje si zateko ovde u Narodnom pozorištu? Da. Kako oni vide, recimo, Nušića? Kako oni vide Mister Dolara? Kako oni vide svet u kome mi sada živimo? Ono što se, kako meni izgleda, da su to apsolutno zreli, pametni, mladi ljudi koji shvataju sve. I meni je ta generacija bliža nego generacija koja je 10 godina starija od mene. Znači, ti koji su mlađi od mene, sa njima imam više toga zajedničkog. Imamo iste stavove, neke, kako da kažem, htenja, želje, kako ovaj sistem treba da izgleda, kakvi odnosi među kolegama treba da budu u radu, u procesu. I tu vidim negde svoje istomišljenike i svoje, onako kako da kažem, srodne duše u nekom smislu, nego ove generacije koje su iznad. Tako da zaista verujem i nadam se da će te generacije, kad stasaju, one doneti nešto. A kad nešto... mi odemo? Tako je, kad mislim, mi prestanemo. Mislim, ja sam ova starija 10 godina od tebe. Kad prestanemo ali da smetamo, pristajem, da. Ali pristajem kad ne, ti si tu. Ti još, molim te, nemoj, molim te, ostani tu, nemoj da, ne menjaj se i ostani tu. Ali zanimljivo je kad si rekao, ovo ti je znači prvi put da si gost u Narodnom pozorištu. Tako je, tako je. Interesantno. Da. A tvoje matično je jugoslovensko dramsko. Tako je, tako je. Vidi sad kako to zvuči. Jugoslovensko dramsko, Narodno pozorište. Jel imaš taj osjećaj kao to su veliki naslovi u smislu veliki naziv, Narodno pozorište, jugoslovensko, dramsko. Jel ima još uvek te želje među ljudima da pripadnu nekoj instituciji, da tamo zaigraju, da tamo budu, da im to izgleda kao neka vrsta ponosa, prestiža? Ili su se i te stvari izgubile? Da, nisam siguran. To biste morali da pitate ove mlađe generacije. Ja sam dugo u jugoslovenskom dramskom od 2010. godine. I kada sam ja došao, ja sam zaista bio presrećan što sam deo pozorišta koje ima takvu tradiciju, gde su igrali takvi glumci, režirali takvi reditelji, gde su postojale tako fenomenalne predstave. U trenutku ja kad sam došao u jugoslovensko dramsko, tu su bili od Mrguda i Miše Janketića pa do, ne znam, preko Glogovca, Mićanovića, Đurička i tako dalje, raznih nekih drugih ljudi. Ali moram da priznam da su se stvari sad dosta promenile. I to neko vreme, to zlatno vreme jugoslovenskog dramskog koje je bilo, je sad opet još malo dublje u prošlosti. A opet, ta, kako da kažem, reputacija sama po sebi ne može da živi ako sadašnjost nije na nivou te slavne reputacije. Mi se trudimo da to i dalje bude tako. Ali nisam siguran da je to danas isto kao što je bilo kad sam ja dolazio u pozorište. Da ljudi su sad, pogotovo glumci i mladi glumci, prozreli onako sistem i ljude koji su opet u sistemu. I sistem je nešto što... Što kvari. Tako je. Što kvari čak i tradiciju. Tako je, pogrešan sistem. Tako je. Ja sam ti rekla da ćemo namerno, da smo seli ovde namerno u publiku, zato što sam rešila da ti danas budeš publika i da ova naša cela epizoda bude ti si publika, a ne glumac. I u tom smislu i pričamo. Jel te vuče to? Kakav si kao publika? Uf, obožavam da. Mislim, nažalost, zbog obaveza ne stižem toliko puno da idem u pozorište, ali obožavam kad sam u publici, kad gledam predstavu, dobru ili lošu, apsolutno nije važno, uvek ima nešto da se vidi. Čovjek uvek može da nauči gledajući dobru predstavu, gledajući lošu predstavu i svaki put kad dođem na neku predstavu, stvarno radujem se i uživam i osjećam koliko je lepo biti ovde u pozorišnoj sali u publici. E sad, i simbolično pričamo, Raša u publici, Radovan. Ja sam rekla da mi se tvoje ime izuzetno sviđa. Mnogo mi je lepo što postoji to ime i što ga nosiš. Je li ima neka simbolika? Po dedi. Po dedi, da. Po maminom ocu. Da, mora da je bio divan. Pa, ili je bilo nekoga u porodici, nekog sa tim tvojim talentima? Niko. Mama i tata. Mama je ekonomista, tata pravnik, brat doktor molekularne biologije. I eto, ja ti si, znači, otpadnik. Razumem da, što da. Si pobegao sa 17 godina. Šalim se, mora da si imao još neki talent. Samo si bio buntovan. Pa ajde, kaži pošteno. Pusti me da zamišljam. Profesorka u srednjoj školi mi je savjetovala da upišem likovnu akademiju. Tad sam se volio da crtam i tako dalje, tako da je možda to bila neka druga opcija. Ali brat me je nekako usmjerio u ovom pravcu. I to se... Brat?
Da, da, brat mi je ohrabrio da dođem na prijemni posle druge godine srednje škole, da probam. On me dovukao u Beograd, pošto je on stariji od mene i on je bio u Beogradu već na studijama molekularne biologije. I onda me dovukao u Beograd pa smo gledali jednu predstavu u ateljeu. Išao sam na konsultacije na FDU i on me nekako usmerio, ohrabrio da pokušam i tako se to desilo. I ostao sam blago tebi, da. Lepo imati takvog brata. Baš sam imao sreću. Da. Imao si sreću. E da, ali kada posmatraš i život, i svoj, a i naš, da li nam fali to da nekako da smo u životu loša publika? I sebi i drugima. Jesmo li uopšte publika? Ili smo svi toliko sada postali glavni glumci u svojim životima da više ne umemo da budemo publika? Moguće da je to, da. Da, moguće da je to. Da, svako je za sebe, malo su se ljudi otuđili. Lakše im je da... Mislim, mnogo je teško ako je publika, onda treba da bude iskrena publika. A čini mi se danas mnogo teže biti iskren nego slagati. Mnogo je teže biti pošten nego pokvaren. Mnogo je teže biti veran nego prevariti. Mnogo je teže... Sve je to mnogo teže. Sve to zahteva od čovjeka neki trud i rad, a ovo, slagati, prevariti, ukrasti i odići dalje, to je mnogo lakše i ljudi su se, mislim, ne želim da zvučim osuđivački, nisu se ljudi prepustili tome zato što su zli, nego zato što je način života danas takav da ti nemaš više vremena ni da se baviš sobom, a kamoli da se baviš nekome ko ti je prijatelj ili ko ti je partner i tako dalje, i da drug, prijatelj, mislim, da nekako uložiš svoje vreme i energiju za nekog drugog i da ga sagledaš kako treba i da mu kažeš istinu, mislim, komplikovano je, stvarno je dosta komplikovano. Pa dobro, ako ti ovako vidiš stvari, je li to onda znači da ne može svako da bude ni dobar glumac? Vidi, da ti kažem nešto, i tu smo se malo pokvarili. Viš kako nas lažu? Pa nam deluje kao da je istina. Da, možda smo mi u stvari dobra publika, publika koja u svašta veruje. I sad, mislim, ako čovjek pogleda s druge strane, koji možda veruje glumcu više nego samom sebi. I to je isto zanimljivo. Možda smo mi stvarno mnogo bolja publika nego što smo bili. Ili bar ima dosta zahvalne publike koje čovjek može svašta da odglumi. Slažem se. Da. Ali vidi, šta nam se onda dogodilo? Kažu da smo bili uvek dobra publika. Jeste malo poslušna, ali... Bili smo uvek dobra publika, čini mi se. Ako ćemo pošteno. Da, ako ćemo pošteno, uvek smo voljeli da... da aplaudiramo. Tako je, i da se divimo. I da se divimo. I da se divimo. Zato što je mnogo lakše diviti se nekom nego uzeti svoj život u svoje ruke i poneti odgovornost za svoje postupke. Mnogo je lakše prepustiti nekom drugom da odlučuje, da vuče konce, a ti, pa ako pogreši, on je pogrešio. Nisam ja, nemam nikakvu odgovornost i tako. Ali mislim da je život mnogo lepši i zanimljiviji kada čovjek preuzme odgovornost za njega i za svoj život i za svoju okolinu, za svoju porodicu, za svoje prijatelje. Mislim da je mnogo ispunjeniji. Svakako je teži. Ima težih trenutaka i zahtevaju trud i rad i odricanje i strpljenje i tako dalje, ali je neuporedivo. A šta kažu ti tvoji filmski i pozorišni junaci? Kako završavaju takvi i kako završavaju ovi što im je teže u životu? Meni se nekako čini da sve što vredi je teško i zahteva trud i rad i odricanje. Sve što vredi u životu. Da li to u privatnom, nekom emotivnom odnosu, da li u poslovnom, da li u bilo kojoj sferi života čovjek ako želi da postigne nešto, on mora da se trudi i mora da radi. I ništa bez toga ne postoji. I naravno da je to mnogo teže nego sedeti i kritikovati i pretvoriti se u fotelju i biti non-stop priključen na nečiji sadržaj televizijski koji ti direktno u mozak ubacuje sve što želi. Ali samim tim, mislim, jeste teže, ali je mnogo lepše. I život je ispunjeniji. Pretvara se u jednu avanturu koja nije uvek lagana i nije uvek prijatna, ali nešto se dešava. E, vidi, dobre su ti ove sve uloge. Nekako ne mogu da kažem svašta radiš, ali ovo što te vidimo na tom platnu i što te vidimo to kod kuće, znaš, ozbiljan si lik. Znači, to pre kad gledam televiziju, ti mi tamo nešto isto drobiš. Nisim bre tamo kao neki, bez veze sad, kao pa baš me briga za tebe. Ali, je li ti to... Dosta toga što si radio u tim serijama, filmovima, posebno sad i ove koje je tebe negde i celu tu priču na HBO, mislim, normalno
Jel ti to značilo da? Jel tebi to, jel znači mladom glumcu da se nađe na tako jednoj velikoj platformi koja može da bude izazov? Znate kako, znači mi u smislu što je ta serija izašla i što su ljudi imali priliku da je vide. Jer smo, ali mislim, znači mogli su svi da je vide, mogo je ceo svijet tako da je, tako. Vidi. I ja dobio sam čak neke podatke od jedan od reditelja te serije. Mislim da njegova prijateljica radi u HBO u nekom, kako se to kaže, headquarters za Evropu i da je bila recimo druga najgledanija u Evropi u jednom periodu. Tako da to su stvarno super stvari, ali to je baš, ja mislim, kada čovjek uloži rad i trud, da cela ta ekipa, svi mi koji smo radili na toj seriji, smo uložili i vreme i rad i trud da to bude što bolje. I čekali smo dugo, mislili smo da od toga ništa, ali opet taj trud i pozitivno, sve to pozitivno što smo mi uložili je našao nekako put i to se isplatilo na neki način na koji nismo mogli da zamislimo da će biti. Ja stvarno verujem da u životu stvari funkcionišu na taj način. Da li si posle toga recimo dobio neki poziv, neku šansu? Ne, ništa se sad spektakularno nije desilo. Nisam ni mislio da će mi sad to nešto promeniti specijalno život. Doneti i promeniti život. Radim i dalje stvari koje sam radio ovde, ima posla, hvala Bogu. Ali nije se sad to, niti ja verujem da tako stvari funkcionišu. Aha. Mislim da će, ako ja opet nastavim da se radim i da se trudim i da gledam da budem što bolji i da nekako usavršavam sam sebe, da će se opet stvari nekako rešiti kako treba. To je ozbiljno jedna dobra knjiga. Ja sam je čitala i pre nego što sam videla seriju. I ti si stvarno negde sa tom ulogom doneo nešto što čak ni u knjizi možda ne piše. Tvoj lik. I onda kada misliš da poznaješ te ljude i da se oko tebe nalaze takvi ljudi, onda to bude još nekako teže. Bar meni. A tebi, jesi ti prepoznavao ili poznaješ ljude koji su tako nesrećni u tom svom... Pa i poznajem neke ljude, mislim, kao glumac... Mislim, kako ti uopšte realnost, ono, kao prepoznaješ te ljude oko sebe i znaš koje su to teme, nisu jednostavne ni u pozorišnim predstavima, ni u filmovima u kojima si igrao. Jel te to pogodi? Pa, mislim, na neki način, da. Glumac, mislim, može da se inspiriše na razne načine. I od ljudi koje poznaje, i od razgovora s nekim ljudima koji su prošli kroz neke stvari, i od razgovora s nekim drugim ljudima koji mogu da te posavetuju nešto vezano za tu profesiju i tako dalje. Mislim, razni ljudi mogu da pomognu, ali opet i mašta je tu da čovjek nekako razmišlja da stavi sebe u tu poziciju, da nađe u sebi nešto što ga vezuje za taj lik koji igra. I ja nekako je gledam da iskombinujem sve te stvari, da se informišem i istražim što više mogu, da saznam nekako na taj način, a i da onda pogledam u sebe i da razumem ta neka osjećanja i stavove koji imaju ti likovi koje igram i da ih ja lično nekako osetim. I onda gluma može da bude teška kada čovjek stvarno u sebi mora da izazove neka autentična osjećanja koje imaju ti likovi koja nisu ni lepa ni prijatna. Ali opet da bi nešto bilo istinito, pogotovo na kameri, a naravno i na sceni, čovjek mislim da je dužan nekako to da radi kad god može. Da si ti neko? Da sam ja neko? Aha. Uf, mnogo teško pitanje. Mnogo teško pitanje na koje stvarno nemam odgovore. Toliko je stvari koje bi čovjek uradio da je neko. Ali ja sam to što jesam, tako da radim ono što mogu. Eto. Pa hvala ti. Hvala vama na pozivu. Ne menjaj se, Radovane. Hvala vama na pozivu i na prilici da pričamo.